tradiciju da gajimo režime za koje posle izvesnog vremena zaključimo da su nam opasno radili po glavi. Ali ne bi bio ovde da ne verujem u ono što naš prijatelj Guta vodi. Novi optimizam ima rešenja, ustanite i govorite glasno i sve se može promeniti. Znate da nešto ne nešto ispravno, kada ste 100% uverni u to, apsolutno bi ponovo sve uradio. Mi stvarno možemo puno stvari samo kada se malo malo ozbiljnije pa bunimo. Mnogi hiljade ljudi ovde razmišljamo ostati ili otići. Ne ide mi se zato što svi kažu gotov je, ruši se. Pa ne bi da propustim i taj događaj, a da odim. Ukorenjen sam ovde, godine su prošle, živim u Kikindi punih 50 godina i teško mi je da se mrdam i još uvek imam nadu i nadam se i svi vi. Zato smo večeras ovde.